Glavno jelo neće biti mesno, već ćemo pripremiti nešto što možete poslužiti i na Veliki petak. Hobotnicu iz pećnice. A mi ćemo je pripremiti uz krumpir, mrkvu, luk i rajčicu. Nemamo pećnicu, imamo nešto još bolje i brže. Imamo novu generaciju ekspres lonca i specijalni poklopac koji će ovaj ekspres lonac pretvoriti u pećnicu. Dodajem maslinovo ulje, stavit ću hobotnicu, ubacujem češnjak, dodajem krumpir, mrkvu, luk i dodat ću rajčicu. Biram onu za koju znam da je uvijek zrela, ukusna i sočna i nešpricana. Po papriću dodat ću mješavinu začina za povrće. Unutra su svi začini koji vam trebaju za ukusno povrće, dakle itekako ćete uštedjeti vrijeme. Odabrat ću meni, pečenje i staviti na 25 minuta. Volim pripremati jela u jednom loncu jer je brzo i jednostavno i prožmu se svi okusi, a povrće i hobotnica su mekani i preukusni.